Trenutno danas u sredu nemamo neki veliki protok vozila i putnika, ali za vikend je bilo vrlo, vrlo teško, zato što je za kratak vremenski period 110.000 ljudi izašlo preko graničnog prelaza Gradina u 34.000 vozila. To treba da, tako kažem, organizovati, uraditi 110.000 ljudi da prođe jedan vikend. U kom smislu ste, kada ste se pripremali, razmišljali s obzirom na ranije godine, da li je dovoljan broj ljudi, tehnološka opremljenost i tako dalje. Gradina je poznata u Evropi i svetu kao granični prelaz gde se veoma kvalitetno radi, rezultati na kraju krajeva su vaša priča. Pa mi imamo dovoljno iskustva sa tim mesecima, u letnjim mesecima gde je veliki protok putnika, juli, avgust pa i deo septembra. Tako da mi imamo dovoljno iskustva i organizovali smo maksimalno. Znači, za vreme vikenda su 8 trake bile u funkciji, 6 izlaznih i 2 ulazne koje smo pretvorili u izlazne. Znači, maksimalno veliki broj policajaca i carinika je u funkciji ubrzanja prometa, tako da s te strane nemamo problema. Ali kao što vidite, na bugarskoj strani međuprostor je za vreme vikenda bio pun, bukvalno do naše granice, tako da ljudi koji polaze na put moraju da uzmu u obzir i tu stranu medalje. Da, mi efikasno radimo, ali ipak s bugarske strane i dalje još uvek usko grlo. Iako su oni u EU, pa verovatno primenju neke druge procedure. Recimo, evo sad, pogledajte, samo što nisu došli do naše strane. Jel imate kontakte, alo mi, kolega, gužve? Naravno, imamo kontakte, ali ne možemo da utičemo na njihov rad nikako. Prosto imamo normalne kolegijalne kontakte. Razmenjujete informacije. Razmenjujemo informacije i sve to, ali oni rade po svojim nekim propisima i postupcima, tako da nemamo ni pravo, ni pokušavamo da se mešamo u tom procesu. Oni najbolje znaju kako da organizuju posao. Juli, avgust, pa i septembar su meseci kada imate najviše posla, najpre na izlaznoj, a potom kada se Turci vraćaju. Pominjem Turke, imam utisak, u stvari to je potvrđeno, da najviše vozila i putnika ima iz Turske koji sa zapada idu na Bliski istok. Pa 90% vozila i putnika je poreklom iz Turske, da li imaju turske pasoše, to jest turski građani, jer su uzeli etnički Turci, to jest poreklom nacionalnost Turska. Najteže na Gradini je kad se spoji izlazni i ulazni talas. To u principu počinje avgusta meseca, još uvek mnogo ljudi ide na odmor u Tursku domovinu, a ljudi koji su iskoristili odmor se vraćaju, tako da tad je na Gradini najteže i nama i policiji, i onda jedva čekamo da se to završi. Znamo za tu zabranu zapošljavanja, da li imate dovoljan broj, baš u takvim špicevima, dovoljan broj ljudi da završi posao, da li pravite neke kombinacije drugačije da bi odgovorili svim obavezama, kako bi ljudi i izašli iz zemlje i ušli u zemlju ipak relativno brzo? Pošto u špicu sezone mi imamo prioritet Gradina, naročito putnički deo, a i terminal zbog svojih drugih obaveza, Crnenica Dimitrovgrad je bukvalno svakog mogućeg carinskog radnika koji je slobodan poslan na Gradinu, pojačili smo smene koliko smo mogli, tako da, znači, naše strane mi nemamo problema, mi možemo da funkcionišemo i na ulazu i na izlazu. Prošlo ste mi rekli da je razlika, bar za sada, između prošle i ove godine, tu nešto malo ima više putnika i vozila u odnosu na prošli period. Kako gledate na to? Prošle godine koliko je bilo, kako je sada? Tu su milionski prolaz. Da, prošle godine, znači, cela 2018. godina je ušlo i izašlo preko graničnog prelaza Gradina 6,1 milion putnika. A ove godine trenutno je neko povećanje, mi imamo, znači, za vikend presek nekakav je bio, da je 20.000 putnika više bilo nego prošle godine. Smatram da je zbog koridora 10 koji je otvoren prema Preševu, da je većina putnika otišla tamo, a da još uvek, mislim da će sledeće godine, kad istočni krak koridora 10 bude maksimum otvoren, da će većina krene ovde, ali zavisi od Bugara koji su tek sada krenuli da rade deonicu od Sofije do Gradine. To je usko grlo, da. Mislim da je i to usko grlo. Tako da Turci koji su dobro obavešteni i njihova ministarstvo za dijasporu izuzetno dobro radi, većina je odlučila najvratnije da krene ka Preševu. U ovim milionima putnika, kakav je trend? Gde su naši građani? Naši građani, ima ih oko 30.000 mesec u
prošlom mesecu 30.000 izašlo, ali i naši građani dele sudbinu svih ovih putnika, čekaju u redu i ta čekanja su od sat i pol dana. A ono crveno-zeleno, na koga se više odnosi? Na naše građane ili na sve? Crveno-zeleno na ulaznoj traci se odnosi na svakog građanina koji ima nešto da prijavi za carinu. Da li u pitanju novac ili u pitanju robu. Tako da, i strani državljani i naši. Strani državljani su u obavezi. Tako da vidim da većina poštuje to. Ekipa radi, svi su na radnim mestima, disciplina je dobra. Pretpostavljam da će ta organizacija, ljudi koji rade, koji su obučeni, da ćete i tokom ovog leta i ove godine ispuniti sve one zadatke koji su pred vas postavljeni. Imamo dobre rezultate zajedno sa graničnom policijom i ekipa Odeljenja za suzbijanje krijumčarenja isto ima dobre rezultate trenutno, ali mislim da će rezultati ove godine budu slabi, bar za sad je takav trend. Zato što prošle godine smo na gradini oduzeli svi zajedno 2,5 miliona evra, ove godine smo tu blizu milion. Mislim da zbog ovde na granici se nalazi turski carinik, turski policajac na ulazu u Srbiju isto, tako da oni obaveštavaju svoje građane oko toga kako da prijave novac, da li da nose bankarske kartice ili na drugi način. Vidi se da trenutno nema mnogo deviznih, ima, ali to nije kao prošle godine. Dobro, ali gradina ima, da tako kažem, svoj autoritet, svoje ime u svetu, tako da se i respektuje ovde, jer se zna da su naši carinici i policajci zaista obučeni da rade svoj posao maksimalno dobro. Da, ima, gradina ima i dalje je visok rejting, s tim da dajemo svoj maksimum koliko možemo i očekujemo mlade ljude da ipak carinik ne može sa ulice da dođe da postane carinik, potrebno je vreme da stasa u dobrog carinika i da pokupi iskustvo starih kolega, da li su policajci u pitanju ili carinici, da nauči svoj deo posla, ipak to je zanat. A kakav je odnos prošle i ova godina do sada kad su opijati u pitanju? Pa ove godine smo već 33 kg i nešto imamo zaplenjenih narkotika, od toga 25 kg ekstazija, 8 kg i 121 gram heroina, tako da ove godine smo ubedljivo jači nego prošle godine. Kakva je što se tiče narkotika? Da, kako situacija tokom ovog meseca u ova dva vikenda, odnosno svih ovih dana? Danas je 17. Ovih dana ima nešto hašiša i marihuane i tako to običajnih stvari u nekim malim količinima od 10 do 20 grama. U principu, jedan primetan trend da se hašiš vraća na poziciju koju je nekad imao, čak i više nego marihuana. Među turskim građanima. Ko prednjače tu? Strani državljani ili naši? Strani državljani definitivno prednjače. Ljudi koji su u zapadnoj Evropi, valjda im je dostupni hašiš, tako da ima i Francuza, ima i većinu su tu etnički Turci. Ajde da vas pitam direktno, je li ovaj prelaz poznat po tome da naši državljani ovde švercuju drogu ili ne smiju ovde prelaz? Ne bih znao da kažem, da li smiju, da li ne smiju, ali zapreno od 8 kg... Zapreno od 8 kg heroina i 121 gram je nađeno kod momaka iz Beograda, tako da pretpostavljamo da Turci nose ka zapadnoj Evropi heroina, a iz drugog pravca neku drugu drogu vuku ka turskoj ekstazi, naročito i marihuanu. Zna se da je velike zaplene su bile od tonu i nešto u kamionima, pa ovamo 690 kg marihuane, tako da u principu droga ide i ka Srbiji i Srbiji. Gospodine Petre, hvala na ljubaznosti, hvala za saradnju, čujemo se veoma često, sve to, da tako kažem, u korist naših građana, što više informacije imali, to će sigurno i bolje funkcionisati i da im damo savjet kada da kreću ako idu put Bugarske i Turske. Praksa je pokazala u špicu da je najbolje vreme da krenu negde sreda ili četvrtak eventualno. Već u noćnim satima, ranim jutarnjim? Pa, rano ujutro, na primjer, sreda. Četvrtak već onako isto rano ujutro. Već praksa je pokazala da je petak, subota, nedelja, to totalno preopterećen prelazi, da veliki broj vozila u kratkom vremenskom roku, to prosto nemoguće obraditi sve to.
saradnja sa policijom? Odlično.